Omiljene stvari. Brzina do maksimuma. Vozim brže od tebe, Bane. Brže, napred, hajde. Wow! Napred, družo. Lepi. Plavka. Ožurbi sam. To, pobeda. Tako je, ja sam šampion. Zekane, ko je pobedio? Nisam siguran. Trebalo je da ti gledaš. I jesam, ali ne baš do kraja. No, nije ni bitno, jer sam ja pobednik. Ja sam. Ružo, zar nećemo da pravimo kolače? Nadam se da si bolje u kuvanju nego u trkanju. Ili će neko da pokvari stomak. Ali ja sam pobedila. Mrvica čokolade. Ružo? Ne mogu da verujem da nisi video da sam pobedila. Oprosti, Ružo. Plavka me je omela. Ružo! Da? Dugmence! Kud je nestalo? O, ne znam. Dobra vest je da nije upalo u testo. Izgubila sam ga tokom trke. Treba da ga nađem. Požuri, Megonjo. Vreme je za ustajanje, Megonjo. Stvarno je kasno. Zašto me budilnik nije probudio? Gde je? Ja sam izgubila svog medu. A to se meni nikada nije dogodilo. Taj budilnik imam od malena. Stano! Šta li je ovo? I ja sam to našla. Da ih otvorimo? Ne znam. Meda bi znao. Želim da ga nađem. Evo, Zekane. Trka je ovde počela. Da potražimo dugmence. Samo malo, Ružo. Ponavljam pobedničku trku. O, paketić! Da nije nekome rođendan. Pusti to sada, Zekane. Što pre nađem dugmence, pre ću da pobedim Baneta. Ponovo. Hajdemo do Medonjine kuće. Jutro sam tuda prolazila. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. I vi ste dobili paketiće. Evo. U redu. Ali ja sam izgubila dugmence. A ja svoj budilnik. A ja svog medu. Ko bi mogao da sve to uzme, Zekane? Ovo zahteva ozbiljnu istragu. Medonjo, tebi je nestao budilnik. Kada se to dogodilo? Ne znam, nemam budilnik. Trebalo je da ponesemo kolače. Istraživanje je naporan posao. Pazite! Dosta! Dosta! Ovo je ozbiljna istraga! Prepusti to meni. Kolačići! Kolačiće! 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 Dobra ideja, Ružo. Nego, gde ste vi bili jutros, žrići? Razumem. Samo ste skakutali? Mi samo skakućemo! Mislim da nam je potrebna pomoć nekog starijeg i mudrijeg. Caj sam! Zapravo, mislim na Lolu. Hajdemo. Ruža i Zekan. Kakvo divno iznenađenje. Zdravo, Lolo. Kako si znala da smo mi? Znam mnoge stvari. I čujem kako Zekanu krči stomačić. Oprosti. Ružo, priđi, dete. Šta te muči? Neko uzima naše omiljene stvari. I ne možemo da otkrijemo ko je to. Da li pustinja ide u potragu za kišom? Ili kiša nađe svoju pustinju?
ništa ne razumem. Poenta je u tome da umesto da mi tražimo krivca, namamimo krivca da nađe nas. Hvala, Lolo. Postavit ćemo zamku. Bane! Spremna za još jedan poraz, Ružo? Ne, nisam još spremna da te pobedim, Bane. Molim te, pozajmi mi loptu. Pa, u redu. Ali čuvaj je. Ta mi je omiljena. Čuvaću je. Obećavam. Idem do ostoje. Evo mamca. Ostaje nam da čekamo. Onaj koji uzima naše stvari, pokušat će da uzme i Banetovu loptu. Namamit ćemo ga i tako ga uhvatiti. O, zdravo! Pomislili smo da ste gladni. I donijeli smo vam kolače. Hvala. I od koga se krijemo? Uhvatit ćemo onoga ko nam je uzeo stvari. Banetova lopta je naš mamac. Koja lopta? Nestala je. Banetova omiljena lopta. Ružo, rekla si da ćeš da je čuvaš. Znam. Hajde da mu kažemo. Znam da će da razume. Nestala! To je moja omiljena lopta. Tako mi je neprijatno od jutros. Oprosti, Bane. Pokušali smo da nađemo svoje stvari. Možda treba da otvorimo paketiće. Možda nađemo neke poruke. Ili perje. Dakle, ako otkrijemo čija su pera, naći ćemo ko je uzeo naše stvari. O, šta se to čuje? Ohoho, to je zvuk mog budilnika. I dolazi iz... E, sad je bolje. Moje tugmence! Plavka! Wow! Našla sam ga u parku. Moj meda. Moja lopta. Plavka, zbog čega si uzela sve ove tuđe stvari? Svako ima nešto posebno. I ja sam poželela jednu posebnu stvar. Htela sam da se menjamo. Ali ne uzimaju se stvari bez pitanja, Plavka. Znam. A jedine stvari koje su za mene posebne jesu moja pera. I iščupala sam sva pera i rezervna. Tako mi nedostaju. Svakome nedostaju omiljene stvari. To ih čini posebnim. Igraj se s medom kad god poželiš, Plavka. Pozajmit ću ti svoj budilnik. Ja svoju loptu. Ali sljedeći put me zamoli. Tako mi je žao što sam vas povredila. Želim svima da vam se odužim. Možeš. Trkamo se, Bane. Šampion je spreman za vožnju. Stižem. Dakle, bilo je baš gusto. Wow! Ali pobednik je Ruža! Jupi! Hvala na trci, Bane. Bilo je tako uzbudljivo. U redu. Zaslužila si. Haha, perje! Da, moje je. Zekane, koja je tvoja posebna stvar? Zavisi. Moj dinosaur, moj jojo, ponekad plišani papagaj ili rolšue. Sigurno ti je jedna stvar naročito posebna. Pa, da. Šta je to? Pa, pre bi to bile dve stvari. Zekane, odluči se. Kolačić? S
Safari sa zvjerkama. Šta to čitaš, veliki medo? Knjigu o divljim životinjama. Lavovi, tigrovi i slonovci. Mislim da si hteo da kažeš slonovi, mali medo. Ja hoću da vidim slonovce. Treba da ideš na safari. Safari? Safari, mali medo. To znači da ideš da gledaš divlje životinje na mestima gde one žive. Safari? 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 Mislim da treba da probamo. Safari? Kuda idu veliki i mali meda? Da pronađu lavove i slonove. Ali neće pronaći ni jednu divlju životinju u ovoj bašti. Jadni mali meda, bit će veoma razočaran. Znam način da im avanturu učinim zanimljivom. Hajde da im napravimo poseban trag koji će da prate. Mali meda će se oduševiti. U redu, Holly. Pogledaj na sto i pokušaj da zapamtiš što više stvari. Vreme isteklo. Bio je tamo plišani meda, banana i... Odustaješ? Ne, sigurno mogu da se setim. Da, odustajem. Lako je. Plišani meda, banana, šolja, četkica za zube, autić, igračka, činija, šešir i kašika. Upravo si! Sigurno postoji lakši način da sve zapamtim. Ja sam pobedio. Ja sam pobednik. I ja mogu da smislim pesmicu da bih zapamtila. Pogledaj, Rozi. Izgledaju kao zebrini tragovi. Ili je to možda nosorog? Wow, ogromni su! Kao da su... kao slonovski! Gledaj, gledaj! Izgledaju kao... tragovi životinja. Prati, prati! Životinja bi ovo trebalo da bude? Nososlono zebra! Pogledaj, tamo! Čini mi se da se nešto pomera. Životinje! Psst! Treba da budemo tihi. Ne želimo da ih uplašimo. Rozi, Čupo, šta to radite? Pravili smo tragove koje ste pratili. Shvatam, mali meda je mislio da su pravi. Nema životinja. Izvinite, mislili smo da će biti zabavno. U redu je, Rozi. Izvini, mali medo. Možda u bašti ipak nema divljih životinja. Životinje. To su mravi. Mravi, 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 mravi. Pogledaj. Tako su malecki. Znači ipak postoje divlje životinje u bašti. Malecke zveri. Zašto ne napravimo safari sa malim zverima? U redu, Holly, još jednom. Ovog puta treba da zapamtim pesmicu. Banana, banana, plišani meda, kašika i... I? O ne, opet sam zaboravila. Znam, od sada ću zapisivati sve, tako da ništa neću zaboraviti. Holly, Vile, brzo! Dođite i pridružite se safariju sa malim zverima. Ha ha ha!
šta ćemo da radimo sa svima njima? Hajde da napravimo mali zoološki vrt, onda ih možemo vidjeti kad god poželimo. Zdravo, mravi. Pokušali smo da im ulepšamo sve grančicama i lišćem, ali izgleda kao da hoće da pokušaju da izađu. Možda će biti srećni ako im damo poslastice. Hajde da nađemo neku. Izvini, Rozi, mislim da puževi ne vole milkshake od jagode. Mislim da su i šargarepe previše tvrde za leptire. Ali veoma su ukusne. Šta mislite o ovome? Svi vole vilinske kolače. Oni su ukusni, Holly, ali nisu za gusenice. Uhvatimo ih. Čekajte! Ne vraćajte ih u posude! Mislim da su pobegli jer im nedostaje njihova kuća. Mislim da je veliki Medo u pravu. Ja sam hteo da se brinem o njima, a ne da ih unesrećujem. Ne brini, Vile! Možemo ponovo da ih razveselimo. Hajde da ih sve povedemo kući. Nema zoološkog vrta! Ne, izvini, mali Medo. Treba da ih vratimo tamo gde pripadaju. Gde mravi žive? U mravinjaku, evo ga tamo. Srećom, imam odlično pamćenje. Sve pamtim. Evo, izvolite. Doviđenja, leptirići. Sećam se gdje on živi, Čupo. Tamo. Zdravo, zdravo, požići. Bravo svima! Sve maleckke zveri su vraćene tamo gde pripadaju. Ne sve, veliki Medo. Zdravo, mališa. A gde ti živiš? Vil zna, on sve pamti. Nisam siguran. U redu je. Znam kako možemo saznati. Wow! To je moj način pamćenja stvari. Nacrtam ih. I tačno se sada sećam gde žive bubamare. Za mnom! Bubamara! Pitao sam se kuda je otišla. Ona živi tu na mojoj kori. Bravo, Holly! Zdravo, zdravo, bubamaro! Zar nisi tužan što se opraštaš, mali Medo? Ne, gledat ću zverkice bilo kad. Šta to radiš, Čupo? Ovo je moj zoološki vrt, ali ja sam jedina životinja. Ne plaši se, Rosie. Ja znam šta usrećuje ovu životinju. Da, ova životinja voli da bude nahranjena sa mnogo ukusnih grickalica. Ti sigurno ostavljaš trag kao divlja životinja, Čupo. Traga mrvica. Ups, izvini, Rosie.